I uključili smo mod. Napokon, mislim, ovo epizode gdje uključujemo mod. I izašli smo sa mape i Baldi je došao. Znači, Baldi je došao. I ljudi, sad ćemo da ga zjebimo. Ha, 50 seconds, but fuck you, 50 seconds. Pođemo u čokoladicu, što da ne. Koristim mod napokon. I ovo idemo ti dođu. Ha, gdje Baldi otiš? Moj njuri. Ljudi mi bežemo. Pa, pa, glupo školu. Kako mi možemo s vam? Da, ovdje smo. Ne dostaje mi škola. Ne dostaje mi. Ne dostaje mi. Dođi čokoladice. Ja volim čokoladicu. Ok, ljudi, ajde da se ozbijem, da pustimo da nas ubijem. Hoćemo da bude ljut. I ja ćemo da možeš kao izađi iz škole i da dođe u link. Ćemo pokušati samo. Gdje je došao? Ja sam očigledao preplice njega. Pa, pa! Čekaj. Ljudi, da li vidite isto što ja? Ljudi. Bulije, malo. Da li ste ili malo go bulije, brate? Ljudi. E sad. Stopirat ćemo Baldi. Flash on. Sad nećemo ići sad. Ne možemo da se vratimo. Mi von. I'm von. I gledajte ga. Gledajte. Tuga. Ajde. Pojde. Глуп. Ха, так посмотри близу. Флэш. Саш, где я падам? Я пропадам. I can't talk with you. Da li vidite moje bolje? Zašto je propadan? Buliš, idemo se družimo. Čekaj, ja sam... Ja ne znam gdje sam. Ja sam se izgubio. Evo me! Evo ga direktore, mu vidite noge. Gledaj tamo, hoću ja da gledam i da igram, ali što ti moraš slijeti? Idemo, izvijete, moj brat je veoma bezobrazan, pa znate. Poznate, braći, zrani. Evo kaj su ti moji. Ljudi, you need rest.
sve tako. Daj mu vidite noge. Ljudi moji, izvinite, moj brat je veoma bezobrazan, neće da isključi TV. Ljudi, te dajte mu dislike, mislim, pošto ne snimam. Ljudi. Ljudi, tako je to. Zdravo, moćnim epizodom. Ćao.